45. godine, kažu, stao je rat. Jel da? Ja imam dokaz da za Hrvate nije stao. Da su oni odmah 45. nastavili da grade nezavisnu državu Hrvatsku. Pa su pokušali 71. Bio je neki mas pokret i šta ja znam. Poranili su. 91. Tuđman napravio njima državu. Možemo mi da pričamo šta hoćemo. Mi možda pričamo šta hoćemo. Hrvati su sebi napravili državu i rekli ko vam jebe mater srpsku. Što se mi njima uvlačimo u dupe? Šta mene interesuje što oni slave Oluju? Oni moraju slaviti. Oni su pobednici. Nije tačno da u ratu nema pobednika. Nije tačno. Gospodo, Hrvati su nas isterali. Slovenci su nas, lovačko društvo nas je iz Slovenije isteralo 91. godine. Hrvati nas najurili istu 3 pičke materne 91. Onda 95. su lepo na kulturan način uzeli ono što smo mi osvojili. Vukovar i ono okolo. Lepo, Tuđman prejebo i Martića i Gorana Hadžića, jer pokojni Goran Hadžić mene ubeđuje, znaš Mihajlo, to sad što oni hoće, znaš, to je sve dobro, Galbraith, to je naš prijatelj, jeboti on mater, pa nama nisu prijatelji, ni ovi dokazani neka što bila, ne Galbraith, jebote on ustaša najobičniji, i uzeli su sve, napravili ozbiljnu državu. I sad mi njima zameramo što njima Thompson peva hrvatske pesme, pa neka peva, jer mi pevamo srpske pesme. Šta je Vojvoda Sinđeliću? Ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala, jer to mi pevamo. Nijedan Hrvat nije rekao što vi to pevate. Ali, gospodo, mi kažemo, pa nisu svi Hrvati ustaše, ali oni kažu, svi su Srbi četnici. I upravo su. Za njih su Srbi četnici i završena priča. Što sad mi moramo njima da se dodvoravamo, da ih ljubimo u dupe, nemamo mi potrebe. Oni su napravili državu koju je priznao svet, završena priča.